Kako je ovo fotografisanje, znači prava zvezda, Šarenac, čao. Ćao. Dobar dan, dobro večer, dobrodošli. Baš mi je drago što smo najzanesnom zadatku, a poslednji put smo radili zajedničku emisiju 1990. Krajem prošlog veka, da. Kako god to zvučalo. Da, možda je bilo 92. To već smo bili u Sava centru. Da. Kad je sve to počelo sa tom emisijom koja se zvala... Ako mene neko ako pita. Mene neko pita. Samo da kažem ovako, teme su nam bile ljubav, poštenje, novac, posao, patriotizam. Pa eto, to će biti neke od naših tema za danas za ovaj razgovor. Hajde da iskoristimo pauzu između snimanja dve šarenice i da te odvedemo da udahneš malo vazduha u lepom parku ispred RTS-ove zgrade. Da odgovorim kao sagovornik u tom momentu 90. neke godine, divno. Pa ne znam koja prva tema hoćeš da bude. Da li si od uvek voleo da se baviš ovim? O čemu si maštao kao klinac? Pa ne znam, ja uvek mislim da ste vi, devojčice, pametniji od nas, dečaka, pa da ste vi uvek znali šta ćete da radite i šta želite. Mi smo nekako shvatali da nam se ceo život vrti oko fudbala, košarke i toga da odemo napolje sa loptom i da treniramo, da odemo u školu koliko se mora, da što pre iz nje izađemo i da eto, uživamo u životu. Dok su devojke imale planove za sve, ja mislim da ste mnogo zreliji od nas uvek bile i to je tako, i to se ponavlja i sada. I sad kad imam dve ćerke, vidim da je to istina. I nisam ja nešto spektakularno maštao šta bih mogao da radim. Imao sam veliku dilemu za što ću da se odlučim. I ovde sam stvarno i kao većinu stvari što sam u životu radio, zato što sam imao više sreće nego pameti. Međutim, ne treba se uzdati uvijek u sreću. Treba računati malo i na svoju pamet i onda se nekom momentu života uključi i pamet u sve to. I onda odabereš poziv, odabereš šta će da radiš u životu. Ja sam imao ogromnu sreću. Jer mislim da ovo što radim, da ja to, da sam to zavoleo od prvog momenta i da je to bilo zaista onako iznenađenje za moje u kući, za moje roditelje pre svega, a da je bilo onako ne iznenađenje za mene. Jer kad sam svojoj majici rekao da ću ja početi raditi na trećem kanalu na televiziji, ona me onako u čudu pogledala i rekla, kakva televizija, šta će ti to? Ma daj, izaberi neko zanimanje koje je pametno i koje je pošteno, nemoj tu da mi ideš na televiziju, šta će ti raditi na televiziji? Nije mogla da veruje. Jer ja sam krenuo ekonomiju. I onda je to bio neki sticem okolnosti. Mislim, svašta se dešavalo, moram da ispričam, na primjer, i to. Ja sam pošao pod uticajem svoje sestre i tetke da upišem arhitektonsku školu i kasnije se bavim arhitekturom. I ušao sam u autobus i krenuo sam i našao sam na moje drugare iz škole koji su mi rekli gde ćeš, ja kažem idem u ATŠ da se upišem, gde ćeš, to ti je daleko čoveče Bože, ajde vam u sedmu Beogradsku, to je bliže, to je pravno-biotehnička škola, imamo i ekonomski smjer, imamo ovo, imamo ono, ja kažem dobro. I ja siđem na trećoj stanici, odem, upišem se u sedmu Beogradsku gimnaziju, vratim se kući mnogo ranije nego što je to bilo planirano i mama kaže, Bože, kako si stigao već do ATŠ-a i nazad. Ja kažem, pa ne, ja sam upisao sedmu Beogradsku, znaš, to je jedna divna škola, rekli su mi drugari. Tako da sam, isticam okolnosti, došao na televiziju da radim preko studentske zadruge. Neko renoviranje studija je bilo u toku, ja pošto sam imao neku vezu, nećeš ti da se baviš renoviranje studija, ti ćeš tu da budeš mali od palube i tako dalje. I onda posle 5 dana tog dolaska u televiziju, dok sam upoznan tek da uđem i izađem iz televizije, jedan Zoki, moj prijatelj, rekao, ej, ajde dođi na treći kanal, dole su interesantni mladi ljudi, pitaju da li slučajno imamo nekoga ko se sportom bavi, koliko ja znam ti se bavio košarkom i baviš se još uvek, voliš to i... kao elokventan sam i umem da objasnim ljudima neke stvari, volim da pričam i kao ajde da probamo tako, da li ti možeš da probaš kod njih, da imamo što će biti. Obzirom da sam uvek volao da pričam, da sam uvek volao da zabavljam društvo, ja sam onako potajno se kao klinac nadao da bi mogao se bavim glumom. Međutim, to ono vreme nije bilo toliko ni popularno kao danas, nije bilo popularno ni kao televizija danas i bavljanje televizijskim poslom i novinarskim poslom uopšte, što je zanat generalno, ali jedan težak zanat koji se peče iz dana u dan svih ovih godina. I onda jednostavno ja sam tako probao, oni ljudi bili zainteresovani, ali je vrlo nezgodno kad se ti pojaviš, Zozon je bio tada jedan od ljudi koji nas je vodio na trećem kanalu, i pojaviš se pred njim i on kaže, dobro, šta si ti smislio? I ja sad onako u nebulozi nebranog dođu, kažem, pa ne znam na šta mislite, pa kao koji prilog će, šta ćeš ti da radiš drugačije od velike sportske redakcije da ti nama zagolicaš maštu? I ja kažem, pa ja bi otišao da snimim ženski fudbal. I on čovjek kaže, odlično. To je to. Zakaži snimanje, nađi sagovornike, kad idemo, upiši snimanje, ja sve to uradim i dođem za dva dana na posao i on kaže, dobro, to je okej, ali ne možeš, ideš na hipodrom. I ja na hipodrom sa Sanjom tada, nas dvoje, idemo na jedan dan na hipodromu,
nemam blagu predstavu gde su me bacili, šta treba da radim, znam šta su konji, znam šta je hipodrom, znam kakve su trke, ali sad ja tamo da radim s ljudima da ih pitam neke stvari o hipodromu, nije bilo interneta, nije bilo Googla, nije bilo nikoga da mi kaže šta bih mogao da pitam i ja sam onda otišao tamo malo pre snimanja i s tim džokejima, tamo s tim ljudima koji vode računa o konjima, proveo jedno pola sata sat i onda sam u tom prilogu ispao jedan genije, zato što sam ranije s ljudima porazgovarao i ovaj, niko nije mogao da veruje da ja ne poznajem uopšte ni hipodrom, ni konje. Ja sam znao i padok, i sedlo, i uzengije, i sve živo sam naučio za tih pola sata. Ali ti se snalaziš fenomenalno u trenutku. Sad, to si ispekao naravno u sportskim prenosima, a sad to možeš da koristiš obilato i u šarenici. To su mi ljudi rekli da radim i tekako. Jel da? I u trenutku kad nešto baš i ne znaš i nisi siguran, ima tog nekog snalaženja kao ono u školi. Jel to to? Da se izvučiš negde na neka mala vrata. Pa interesantno je to, ali to je istina. Uh-huh. Znači da su sportski novinari, znaš, uvek se smatralo ono kao novinari postoje koji prate politiku, koji prate kulturu, koji prate sve te događaje, a kao sportski novinari, kao kakvi sportski novinari, vi ste tamo kao sportisti, znaš, to je tako bilo. Međutim, jedna situacija meni bila vrlo upečatljiva, to je kada se pre, ne znam, 10 godina u televiziji pravio studio za informativni program i kada su postavke nove kamera bile, prebacivanje s kamera na kameru, kad nije bio samo jedan kadar i jedan total i jedan krupnjak, nego je jednostavno trebalo malo tu prošarati po kamerama i tako dalje, pozovu Jovana Memedovića i mene da i nas dvojica probamo to. I sad se tu završile probe i uglavnom ovi ljudi koji su iza kamera, oni su rekli, svi su bili kao onako u raspoloženju, a što vas dvojice ne vodite dnevnik, to bi bilo to, to bi čovječe bilo prava stvar. I mi smo to seli jednostavno bez teksta, bez ičega, ova kamera, dobar dan, dobro došli, ovo je ovo, ovo je ovo, ovo je sve, snalaženje iz mnogobrojnih sportskih prenosa koji su za nama. I te neke logoreje, kako bi moglo da se kaže, logorejičnosti. I onda jednostavno ljudi su bili oduševljeni kako smo nas dvojica to izgledali. Naravno, to nije bilo za nas prijavljeno, nego za ozbiljne spikere i ljude koji vode dnevnik. Ali smo mi tu nakupali malo i razdrmali celu tu priču. Kažu da si se lažno predstavljao kao Joca Memedović pred nekim obožavaocima. Da, puno puta. Stvarno? Mešaju nas dosta. I onda kad kažu Jovane, vi ste, kažem kako da ne. Pa vi, kažu, uopšte ne delujete toliko visoko na ovim vašim emisijama. Ja kažem, kako, pa to, kamera, čudo. Pa kako vi na onim pecanjima? No, kažem, ja ne volim uopšte prirodu, ja to mrzim, ja to sve radim zbog para. Ljudi zapanjeni. Pa kaže, ali u vašim emisijama se vidi kako vi to lepo radite. Pa naravno, samo je novac u pitanju. Ja ne volim ni životinje, ni prirodu. Jednostavno, jezim se toga, imam alergiju. Sve izmišljam. Ljudi 5 minuta, 10 minuta razgovaraju sa mnom, nemaju pojma sa kim pričaju. I onda neko dođe i kaže kako ste gospodine Šrenac i pokvari celu priču. Da. A kako reaguju drugi ljudi? Naprimer, Raduljica se prekrstio u Koštunica. Da. To je jedan, to je u stvari moj najveći lapsus. Da. Ja dan danas nemam ne znam kako da objasnim kako je do tog lapsusa došlo. Ja sam radio u dvorani u areni, Kombank areni tada, i radio sam utakmicu Partizana protiv Efesa, ako se ne varam, Raduljica je igrao za Efes. I jednostavno Vlada Jelić, kolega iz Dnevnika, iz informativnog programa, on mi je na kraju objasnio zašto sam permutovao Raduljica i Koštunica. Meni su ta prezimena slična, pa jednostavno rimuju se možda i zašto je to bilo. Ja sam gledao jedan papir, gledao sam u monitor, igra se odvija na drugom delu terena. I ja kažem, sad Tunđeri čeka blok od Koštunice. I u momentu shvatim da sam dao ljudima materijal za to da se sutra smeju na moj račun, u stvari od tog istog momenta. I onda se ja našalim na svoj račun prvenstveno tu. Da kažem da je 99,9% ljudi shvatilo da sam ja pogrešio, da sam se šalio na svoj račun, dok je opet, naravno, u Srbiji bilo teorija zavere, to je on uradio da bi podigao Koštunici kao rejting i mora da je član njegove stranke. To mi je bilo nešto najsmešnije. To mi je bilo nešto najsmešnije na svetu. Ja sam apolitičan potpuno, mnogo više nego što bi to trebalo u Srbiji biti, na primjer, možda, ali ja stvarno nisam imao nikakvu nameru. To je tako izletelo. Zašto se desilo? Ja sam se smejao sam sebi. Jednostavno na svoj račun sam napravio na svoj način jednu šalu posle toga, jer dokaz ljudima da znam da sam pogrešio. Starije kolege su govorile, ako napraviš lapsus, pređi preko njega, pola ljudi neće ni primetiti. Meni to nije bilo dobro. Ja to ne volim. Ja volim da kažem da sam napravio lapsus, da se ispravim, da ljudi znaju da ja znam, ali da sam pogrešio nenamerno. I neka oproste. Žao mi je što sam po tome možda poznatiji, što su sportski komentatori poznatiji po lapsusima nego po svojim dobrim stvarima, nažalost, u Srbiji. Ali tako i u svetu, svuda, pa neka, to je jedan teret koji mi nosimo sa sobom i koji moramo do kraja da izvučemo. Čekaj, pravo pitanje, a šta je rekao Raduljica? Da, ja sam sreo Miroslava posle toga.
I sad onako, i znamo se, i ne znamo se, nismo se baš mnogo lično pre toga družili, znali. I ja sam... Kao su da je postali prijatelji od kad se ga prekrstio. Otprilike. Ja sam stao ispred njega i rekao sam, dobar dan. On onako stoji, dobar dan. Ja kažem, ja sam vaša najgora noćna mora. A on kaže, znam. A ja kažem, a kako da vas ne zovem u sljedećem prenosu? A on kaže, kako god hoćeš samo da pobedimo. On je jedan izuzetan momak. Mnogo ljudi ga ne shvata. Čim vidite to važe, njegovu frizuru, tako se ponaša, čita knjige, sluša određenu vrstu muzike, ima neke tetovaže po telu koje su iz knjiga, citati i tako dalje. Izuzetan jedan košarkaš i izuzetan ovako jedan čovek, zaista nesvakidašnji u tom svetu sporta. Ima njih mnogo, svako na svoj način svojstven i to su zaista momci koji su sjajni, koji jednostavno su bili, moram da priznam, najbolji ambasadori, najbolji promotori, kako ste to kaže, ili promoteri Srbije i u ono vreme i sada i bit će u budućnosti još mnogi od njih. Vratit ćemo se na priču o sportistima, samo da kažemo i tebe je neko prekrstio nedavno. Da, jeste. U Šarenici. Da, pošto smo snimali emisiju, Nada Topčagić je rekla gde si Šarac umjesto Šarenac? I onda su to htjeli da izbace u montaži. Ja sam rekao, ne, nema šanse da mi kumu Nadu neko izbacuje s tim što je rekla Šarac. Lako prihvata. Ti izgledaš kao neki, kako da kažem, visoko opasan čovek koji je beogradski mangup koji se snalazi u svakoj situaciji. I mene je prilično zaprepastila ta priča o povlačenju od 7 godina iz medija. Šta je to što je moglo toliko da te povredi, tebe tananog iznutra, a spolje robusnog košarkaša, eks? Pa, znaš šta, koristili su i ubacivali neke rečenice koje nisam ni rekao. Niti da te pritom pozovu. Što nije kolegijalno, što nije poetici propod jedan, ubacivati neče tuđe reče i u usta meni i tako dalje i tako dalje. I jednostavno neki intervju koji god kažeš, oni nađu nešto treće što tu nisi hteo da kažeš ili izvode neke zaključke radi klika na netu ili radi kupovine novina, neki senzacionalizam koji jure kolege. Ja poštujem njihov rad i znam da oni moraju svakodnevno da rade neke slične stvari, ali ja nisam, to nije moja šolja čaja, ja nisam njihova meta i jednostavno imaju mnogi ljudi koji bi se rado pojavili u medijima i rekli šta god hoće. U Srbiji je već posljednjih 10-15 godina postalo pošto poto pojaviti se u medijima, pa kako god to značilo. Da li ću reality da pravim majmun od sebe ili ću da imam koncert na Kolarcu i da budem gospodin čovek, to u Srbiji nažalost poprimilo znak jednakosti. Ta neka reality zaraza koja odavno već postoji u svetu, postoji kod nas, a na nekom mnogo nižem i primitivnijem nivou. I jednostavno, Radio Televizija Srbije je svetionik koji mora da bude na čelu svega toga i da predvodi sve ljude koji hoće, ne da se bore protiv toga, nego da dokažu da u životu postoji nešto drugo. Nešto lepše, nešto bolje, nešto pametnije. Jedan moj prijatelj je rekao, lako je budali dati prostor u medijima. On će dokazati da je budala. Treba prostora dati pametnim i finim ljudima da bi oni to podelili sa narodom i da pokažu da još takvih postoji. To je kolega iz Večernjih novosti i ja mu se zahvaljam na toj ideji, na toj, na što je dao tu misao i podelio sa ostalima i upravu je. Jednostavno, teško je boriti se, dokazati da u Srbiji nije sve samo lako ćemo pred kamere i krenuo je reality, aj sad radimo nešto. Treba imati neki plan, treba imati neku ideju i to sprovesti u delo. To je najbitnije. Delo je teško, ali nije. Ako budemo svi istrajni u tome, mislim da to... To mogu da kažem i sa te komentatorske strane. Da treba da se borimo za očuvanje jašeg jezika i za očuvanje kulture neke. Jednostavno, ljudi zaboravljaju kad su u medijima, kad su na televiziji posebno. Televizija je najsnažniji medij. Mi smo i vaspitači. Mi smo u neku ruku i nastavnici. Nas gleda mnogo mladih ljudi koji će saznati da li je dobro da se kaže Kanada ili Kanada i tako dalje. Od toga samo je to jedan segment, jedan delić. Znači, moramo raditi na vaspitanju ljudi, jednostavno kazati im da neke stvari su dobre, neke su loše. I te koje su loše možda su njima prijemčivije, ali nisu dobre, nisu ispravne. Postoji uvreženo shvatanje da se programi poput realitija i sličnih prave zbog toga što publika baš to voli. Jel? I postoji s druge strane to da se na taj način publika pocenjuje. Ja bi se kao gledalac televizije užasno uvredila da uđem u taj koš da mi kažu ovo je program za tebe, gledaj ove zatvorene u nekoj kući koja ne znam šta. Nedavno je u novinama bio najavljen reality u jednoj susednoj zemlji gde je bio jedan davalac bubrega, a 3 čoveka koja su se borila za taj bubreg na osnovu glasova publike.
To je zaustavljeno u poslednjem trenutku. Svaki put nekako kad stignemo do dna kažemo, e, ovo je najgore. Nema. Uvijek ima. A kako štitiš decu od onoga što su sadržaje koje se pojavljuju u medijima i od novih zvezda instant ono, preko noći koje se pojavljuju, a koje su model nekim novim klincima? Pa teško i gotovo nemoguće. Uh-huh. Pa možda imam opet sreću da njih dve imaju neke svoje sad idole i neke svoje likove na koje će se ugledati koji nisu tako strašni, rekao bih. Ko ste mi idoli? To uglavnom muzika neka koju oni slušaju. Ja sam pre nekoliko dana čuo jednu dobru pesmu koja mi se dopala zbog dobro ritma. Čuo sam je na, eto, na TV-u. Dobre. U nekoj emisiji America Got the Talent. I ja sam čuo tu pesmu, potražio na internetu i pustio kući, kod kuće, pardon. Pustio kod kuće na kompjuteru. Gde su njih dve ovako došle do mene i kaže, otkud ti to slušaš? Ja kažem, pa ne, dobra je stvar, odlična je pesma. A oni kažu, pa dalje, to stara 6-7 mjeseci već. I onda kad neku drugu muziku pustim u kolima ili ovako, ili na TV-u, ili na kompu, ili ne znam, na telefonu, a oni kažu, bože, pa koliko godina ima ta pesma? Pa ja kažem, pa ima preko 50. Pa ko to sluša još, čoveče? Ali onda oni čuju tu pesmu nekoj obradi, a onda kažem, e, dobar dan, čas muzike za vas, sedite, moje dame, tu pesmu je prvenstveno, ne znam, napravio Elvis Presley, posle toga je doživjela 15 obrada, ova vaša je 16-a koju čujete, nemoguće da je to ta stara pesma. I onda pustim original, na primjer, i onda ukapiraju stvari. Ali uglavnom, ne interesuje ih folk muzika, ne interesuje taj reality, ne interesuje ih to, interesuje ih tako neka lagana pop muzika, strana, koju sad njihovo društvo sluša i one same se bore za to. Sad su potpole pod uticaj mobilnog telefona i Instagrama i svega ostalog. Međutim, moram da imam i tu kontrolu u nekim situacijama nad tim. Moram šifre da zatražim, da vidim ko su frenci i ostale stvari. Jer jednostavno, to je deo koji ja mogu da uradim. Kad oni izađu u društvo, izađu u školu i tako dalje, opet će tu verovatno nešto drugo saznati i čuti. Ali s moje strane moram da ih zaštitim koliko mogu. Jer jednostavno cilj kao i svakog normalnog čoveka, da budu što bolji ljudi jednog dana i da imaju neke prave vrednosti. Kolike su ti ćerke? Lana je 9 godina, ona je 2008. godište, Nina je 13 godina, ona je 2004. To se kaže dobrodošli u pubertet? Pa kaže se, ali je za sada Nina dobar pubertetlija. Nadam se da se ova mala uči na njenim stopama, da Lana kreće njenim stopama. Dobro je, Nina dobra je pubertetlija, a za sad još uvek odlično. Nismo došli još do te faze, ali je bio dobar štos na plivalištu, ona trenirala plivanje. I ja sam, naravno, pošto uvek pravim šale neke, ja sam htio da dođem do nje da sedem gde zagrlim, gde sede svi plivači iz njenog kluba. I ona mi onako pogleda i rekla, možda se samo skloniš odavde. I ja sad kao, zašto, šta se dešava? Samo se skloni, molim te. Ja sad odlazim i pitam Anđu, čemu je problem? Kaže, tu su svi iz kluba, tu su i ovi stariji, tu su svi treneri, kao, nemoj blamiraš dete. Ja rekao, nije mi bila namera da je blamiram, u sebi se mislim, joki nije, ali u principu poštojem njihove želje, poštojem to što njih dve za sada imaju i kažem jednostavno, mislim da smo skladni, dobri smo. Da li možeš sebe da zamisliš u sceni iz filma Mi nismo anđeli za koju godinu? Ne, Nikola, ko je malo dete za mene? Jel da? Spremio sam svo naoružanje, spreman sam i taj doček na vratima, to mi je životna želja. Već imam i razređen scenarijo i sve, ne bi baš sad da iznosim, ali postupio bih onako prilično sirovo. Naravno, to bi bilo u šali sve, ali mi imamo jednog drugara koji onako izgleda kao da mrava ne bi zgazio. Ali prijatelji, poznanici njegove ćerke se njega plaše kao đavo krsta. Ja ne znam, ja sam rekao daj da mi otkriješ tajnu, u čemu je tu problem, šta ti imaš u sebi. On nema ništa, on čovjek uđe i kaže dobar dan. Svi klinci su u fazonu, dobar dan, niko ne diše. A on, ja vam kažem, sjajan čovjek, ni mrava ne bi zgazio, to je potpuno nevjerovatno kako tako utiče. Ja mislim da ću ja imati taj problem, da ću ja kao da pokušam da budem strog prema momcima, ali da će oni provaliti u suštini kakav sam i. Možda će ti u tom susretu, to jest njima, pomoći tvoja televizijska reputacija nekog koja je Vesta Višeljivđi. Ha, boga mi, to je za televiziju, ovamo u kući to mora da bude ono. Kako rešavate te situacije u kući? Ko je dobar, a ko loš policajac? Ti i tvoja žena? Kako je? Nema tu dobar loš policajac. Ona je glavni vođa, a mi smo svi iza nje jedan mali vozić, mali vagoni koji idu iza nje. Ne, ali imam zaista sreće. Anđelija to, po mom mišljenju, vodi, što bi rekli ovi moderni, hendlo je vrlo dobro. Ja se trudim što manje smetam, da ne ispadam iz koloseka. Ali mora sa decom da se ima jedan put.
i ne sme da im se popušta tako lako, iskoče iz koloseka za sekundu jednu. Uglavnom, ove dve moje dame male su odlične, slušaju je. Ja sam tu tako da potvrdim neki put neke odluke. Ali znaš kako, došli smo do dobrog momenta, pošto one slušaju majku. I ja volim što je to tako. I sad kad pitaju mene, možemo neku čokoladu? Ja kažem, možete. I njih dve stoje ovako. Ja kažem, čujem problem. Sad čekaj, ćemo pitam mamu. Ja kažem, mamu, uzmite slobodno. Kad vam ja kažem da može. Ok, hvala ti, ali sad čekaj ću mamu. I onda ja kažem, Anđelija, reci, molim te da mogu da uzmu nešto i kad ja kažem, mislim da ne bude. Ali je dobro tako da to, ja se slažem sa tim, da ipak slušaju i da čekaju čak i da se mama pojavi. Kasnije su shvatili, naravno, ali imao sam jedan loš štos, posle uvijek pravim štosove, ali ovoga puta sam nesmotreno napravio štos. Anđe izlazi, one su male, i kaže, idem van napolje, vraćam se za dva sata, molim te, znaš sve, ja kažem, sve znam, i tuširanje, kupanje, stavljanje u krevet, tako dalje. Međutim, ja zaboravim pravilo neko koje ona je rekla, nemoj da im dajemo uveče slatko. 6 sati, to je dovoljno. I ja kažem, važi. I klinke negde dođu oko 8 sati i kao, može mi nešto slatko? Ja kažem, imate tamo u fioci Mars i Twix i ono šta hoćete. I one ujedno uzmu, najedu se slatkog. Znači, znoje, graške znoje, ovako skaču po sobi. To sve pršti kod njih. Svi da neka muzika. Anđe dolazi i kaže, šta je ovo? Njih dve kao na ne znam, energetskim bombama nekim. Šta je bilo? I one prvo, da ono, tata, da jedemo slatko! I ona uđe i kaže, pobogu čoveče, pa šta si tu uradio? Kao kad je mala Lana, kad je Lana bila mala, tek beba, i ja jedem neki indijski orah, ne smije to se daje djeci za ne znam do godinu i po dana. Ono dete gleda mene u usta, cura je bale sa strane, meni žao, ja i dam dva komada. Ona došla, Anđa kući, ova se osula za sat vremena, mi kod doktorke, ja kažem, doktorka boginje, kaže doktorka, kakve boginje, otkud dete ima alergiju, našta? Ja sam tko, si je dao nešto, reku ne? Sigurno, šta si dao dete, djede, moramo zbog doktorke, ja znamo da joj ne dan injekciju. Ja? Dete, Lani? Ne, šta? Pa si joj dao nešto? Samo lek da odnesem neko ako mogu. Sedi tu čovječe, šta si dao detetu? Indijski orah. Kaže doktorka, pa vi, šta je s vama Slobodane, pa sam vam rekla da ne smiju da jedu takvu vrstu, ne znam, do godine i po dana, porasli ste plodove, ne smiju. Joj, kuku, ne smijem da kažem kako sam čutao narednih par sati kao najkrivlji na svetu, samo sam onako. Čekam da mi Anđo nešto pita, ne bi li odgovorio, ali uglavnom ne sam se bunim, bio sam kriv. To znači za prvo da si aktivno učestvovao u odrastanju tvoje dece, bez obzira na greške, greške su sadržaj. Da, toliko sam aktivno učestvovao da ne znam da li sam to uradio Lani ili Nini, tako da nije ni bitno, ali jedna od njih dve imala alergiju na početku. Učestvovao sam i to vrlo aktivno. Anđa nije smela da ih uzme da ih kupa kad su bile vrlo male. Prvi 7-10 dana, ne nije smela, nego jednostavno bilo je ono kao, joj, kako ću ja to da izvedem. A ja kao da sam babica, kao da 20 godina radim taj posao, su kao, daj ovo, dete, na šaku, tuš, onaj, opa, dete, veselo, ne plače, ono, vodu, vole, klinci. Ja to uradim odmah na povijanje, kao, aj sad ti ide kupovi, dalje i tako dalje. Gde si stvarno ko sam normalan svet? Pa svi ljudi, ja mislim da se sa tim suočavaju pre ili kasnije, mislim da svi prolazimo slične muke, nismo mi ništa drugačiji. To što smo mi na TV-u i što sad, ne znam, smo voditelji ili komentatori, kad odemo odatle, kad uđemo u kuću, kad pređemo prag, isti smo svi tu, nema velike razlike. Znaš šta je u celoj priči još jedan veliki uspeh koji mogu da primetim pokušavajući da pronađem neke fotografije gde se zajedno ti žena, deca? Ti si toliko uspeo da sačuvaš svoju privatnost, a vi ste zapravo idealan par koji bi mogao da caruje tabloidima. Neviđeno uspešna sportistkinja, poznati TV voditelj i komentator, a uspeli ste da sačuvate i brak i privatnost? Pa bili smo im zanimljivi jedno vreme, ali smo to strogo kontrolisali. Jer ja kažem, gde god vidiš u novinama da neko nekom se kune na večnu ljubav i da neko priča hvalospevima o svom braku i svojoj vezi, to u narednih par meseci do godinu dve neće dobro izaći. Jednostavno, mislim da, ok, ljude može da interesuje nešto o javnoj ličnosti, ali daj da pričamo nešto ako imamo povod, ili ako otvaramo neku svoju intimu, da to bude ipak da ima neku meru. Ja sam tebi sad rekao ovde gomilu stvari koje nigde nisam rekao, ali jednostavno, RTS je moja kuća i mi ti ja se znamo, da ne kažemo koliko godine, a nećemo, čuvamo naše godine, ali uglavnom, i to treba da bude sa merom. To dokazuje samo da smo mi isti kao i svi ostali, to je u redu, ali opet, mi smo uspeli da se sačuvamo na taj način što nismo dali da nam mnogo uđe u intimu. Znaš, kad se rodi dete, pa svi zovu, jer možemo doći da vas slikamo, vi ste poznati roditelji, a zašto biste vi slikali moje dete? A moje dete, ako nešto bude zaslužilo kasnije da bude neka jedna ličnost, ono će se možda slikati. Otvorio se kasnije Instagram, pa se slikaju sami, pa tu mogu da ih nađu, da ih pogledaju. Jednostavno, njih dve i Anđu ne treba mešati u moj život koji ja mogu da iznesem u novinama i tako dalje. Svašta se pričalo, svašta će se pričati, svašta se priča tek sad kako sam postao popularniji
vodići šarenicu, ali jednostavno ljudima ne možeš da zabraniš. Vole se baje tuđim životima više nego svojim i potpuno je to legitimno. I šta god kažu za mene, šta god čuju, ja sam vičem, tako je, jest, u pravu su. To je to. Kako tako kaže, lako prihvataš ako neko kaže da si ovakav ili onakav ili da radiš to i to. Ma to radim, kako da ne to. Jednostavno, mislim, znaš, od kuće imaš zdrav odnos, izađeš napolje normalan i odeš na posao koji voliš, pa neće ti neke stvari biti teške. Imamo mnogo prepreka u životu. I ona najvažnija stvar da smo živi, zdravi, sve ostalo ćemo lako, to mora da stoji kao broj jedan. Ali te prepreke, lakše sređivati kad imate pred sebe neku osobu, kad imate neku porodicu, onda i ona mala koja dođe pa sedne kod mene u krilo, pa ja zagrlim i ona mene, i ja tu jednostavno spustim sav tonus s kojim sam uleteo u kuću, i ako sam nervozni, neko je nešto bilo loše, to sve padne u tih 10 sekundi, ona ne zna koja je ona aspirin i koja leči te neke tegobe s kojima ti dotrčiš u kuću, ili jednostavno posla ima, uvijek su neki problemi, ima ovo, ima ono, nije ovo dobro, ovo je dobro, ovo nije, novac stiže, novac ne stiže, imamo ovamo tamo. Ali kad uđeš i kad te ona zagrli ili kad te dočeka na vratima, si kako će kao tata, gde si, i jedna i druga su tu, kad njih zagrlim, sve to za 50% se spustim i onda jednostavno mogu da budem drugi čovjek potpuno. Jedini trenutak kad ti pomenuo svoju ženu, zapravo nisi je ni pomenuo, nego si postavio pitanje. Da, je bio jednom prenos, bolje da ti pričaš nego ja, ko je promašio da to ne čuje. A da li veruješ da su ljudi pomislili da stvarno ne znam, ali zašto se sada sekund. Znači, to je bilo olimpijske igre protiv Australije za prolazak dalje naša reprezentacija. I ja kažem da je na kraju slavlje, naši su ušli u finale, u stvari u polufinale, izvinjavam se, prošli, znači medalja već na dohvat ruke. I sad smo sa Australijom igrali na olimpijskim igrama 88. u Seulu, kada je Anđa dala onaj pobjedonosni koš da naša reprezentacija prođe u finale. Igra sa Amerikankama. Znači, ne da ja to ne znam. Ja to znam kao azbuku, kao dobar dan, kao u pola noći me probudiš, ja to izrecitujem od duše kao što sam rekao. I tako se dešava, da postiže se taj koš u posljednjim sekundama. Ja kažem, a ovo liči sve na 88. na Seul, kada naša reprezentacija pobedila Australiju u polufinalu, ušla u finale. E, samo ko beše dao taj koš posljednji u tom trenutku, to je posljednji sekundi, i sad puštam i puštam 5-6 sekundi, smijem se u sebi. Ah, da, rekao Anđeli Arbutina, setio sam se toga. Salve! Smeha, ljudi koji ne mogu da veruju da sam to tako rekao, moj prijatelj koji mi šalje poruku, pa treba si kažeš moja žena, ja kažem ne mogu, to je privatizacija, nije bitno, do Ninine poruke koje stiže, starije ćerke u pitanju, i kaže kako te nije sramota da ne znaš ko je dao posljednji koš, pa mama je postigla posljednji koš. Na što ja odgovorim, srećo, sve je u redu, to je šala, pitaj mamu. Da bi stigla njena sljedeća poruka sa ono ha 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 i gomilom smajlija, kako to već klinci rade, ti si car. Znači, ali mnogo ljudi mi je napisalo preko Twittera poruke, sram te bilo kako ne znaš, bili su ozbiljni ljudi, sram te bilo kako ne znaš da je tvoja supruga postigla taj koš. Fantastično. Eto, tako ljudi reaguju na to, uglavnom su bile čestitke, bilo da ovih poruka kako ćeš kući šareni, gdje ćeš spavati i da li u Riju, kupuješ ne znam šta u Brazilu da se iskupiš za ovu grešku. Znači, ljudi ipak nisu kapirali da je to bio štos, pre svega na svoj račun. A eto, šta da kažem, mislim, znači ono... A si Anđeliju upoznao zahvaljujući poslu ili... Da. Stvarno? Da. Umeš da pričaš o mantične priče? 92. ne. Ajde, probaj da daš tome. Ja sam jedna sirovina klasična. U pozadini zvuci violine, a ti ispričaš... A ne, došla da gostuje u emisiji Šesti krug na ovaj... na trećem kanalu, emisija koja je bila posvećena olimpijskim igrama 92. u Barceloni, na koje mi nismo otišli zbog sankcija. Ona je došla tada, gostuje, tada smo se prvi put upoznali. Ona je kasnije igrala u Italiji i nismo se vidjeli dugo. I kasnije smo se vidjeli i onda je bila namera da ona mene upozna sa nekom njenom drugaricom. A ta namera se završila potpuno drugačije. Imaš ženu koja je zaslužni sportista, ima sportsku penziju. Da, ja sam je prvi javio da će dobiti sportsku penziju kad sam čuo. Da. Ona koja je tako puna energije, puna lana, koja je u 9. mjesecu prve trudnoće vozila auto, išla u grad, kotrljala se tamo po bulevaru i tako dalje. I ja koji volim da sam onako malo da odmorim i da sam miran u nekim situacijama, ona dobija penziju umjesto mene. Pa ja kažem, pa meni treba penzija, ti treba da ideš da radiš i tako dalje i tako dalje. Ona kaže, ne, ja tek sad neću ništa dalje kad sam dobila penziju. Ali nije to penzija, to je sportsko priznanje. Šalili smo se na taj način u Staštu kada je bio samo, kada je to bio jedan šapa tihi da će se to dešavati.
I to se i desilo i moram priznati da bilo koja vlast da je u tom momentu bila i ova sada i prošla i buduća, da je na taj način država Srbija stvarno pokazala da misli onim ljudima koji su bili zaista pravi ambasadori, to sam rekao, to su sportisti. Posebno ženski sport i manji sportovi, kad su u pitanju oni koji nisu popularni ekstremno kao fudbal, košarka, rukomet i tako dalje, odbojka, jer ti ljudi su mnogo toga dali državi, a nisu ono vreme pre 10, 15, 20 godina dobijali toliko novca kao i danas. I ranije su ime Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, pa Srbije dizali na viši nivo samim tim svojim uspesima, a nama malo treba da budemo svi srećni, kao da smo mi osvojili zlato kad neki naši sportisti osvoje zlatnu medalju i mi od toga živimo u narednih nekoliko dana onako puni srca i puni sebe. O sportistima, dočecima, na balkonu, ispod balkona, o prijateljstvima i o godinama koje su za nama sad u nastavku. Pratit ćemo te sad dok se budeš pripremao za snimanje Šarenice, ali da apsolviramo ovaj deo, dakle, Anđelija je tvoja srodna duša. Mislim da smo se našli. Jednostavno, u pravo vreme, na pravo mesto, kao što sam rekao da sam imao mnogo sreće u životu u svim stvarima, tako sam vjerovatno i ovdje imao da u pravo vreme, na pravo mesto budemo, pa ta naša drugarica Ivana, ja se izvinjavam u tom momentu, ali desilo se nešto drugo potpuno. Ona je supruga jednog čuvenog košarkaša, ali tako nisu, neke druge kockice su, sudbina je htjela nešto drugo, a da li sam pogrešio ili nisam, ja mislim da nisam nikako, jer uopšte u mojoj koži i meni nije loše da budem sada. Imao si sreće što si sreo Anđeliju. Ti kažeš da. Da. I ja kažem, nadam se da će ovu emisiju gledati tvoja žena. Gledat će, ali ja neću pored nje, bit će me sramota što sam sve ovo rekao, ja ću biti u špajzu. Izvešću klinke napolje negde. Divan si sagovornik. O, opet o, novi čovek. Pazi, svaka zvezda ima svoju garderobu, piše čak Slobodan Šarenac. To su naše kolege uradili, inače ne znam da li je običaj, ali to desilo se. Međutim, da su mene pitali, ako mene neko pita, ja bih hteo broj 14. To je broj koji sam nosio na dresu najčešće. Kad smo mlađi, onda nemamo pravo da biramo dres, ali kako stižemo u one starije kategorije, onda ko je broj 14, to je moje. I onda, znaš, ja sam nosio 14-icu. Nosio sam u karijeri i 13 i mnogi kažu da baksuzan broj. Ja sam pustio Ančiju 14-icu, ja upao u 13-icu od prve Šarenice i dobro krenulo i ja kucam u drvo. Zbog toga ne menjam više garderobu. Ja sam u broju 13 prihvatio sam to kao svakodnevnicu. Ili igraš košarku danas? Ne, već skoro 3 godine, 2,5 prilike. Zašto? Povreda ligamenta skočna zloba leve noge, skoro sam ih pokidao, povukao sam i neku kosku i doktori su rekli možeš, međutim ove tri dame kod kuće, kada sam bio dve nedelje u gipsu, su rekli da baš nije pametno s mojim poslom i godinama i kilažom sada, to je kilaža proistekla iz toga, baš se baviti sportom. Međutim, prva tri dana su bile oko mene, ja sam bio izuzetno nervozan i onda sam, ali sam ukapirao poslije jedan dan, dva, da to nije možda loše toliko, jer dajte mi ono, ja u macan, možda daš ono, koji će mi doneti naočare, koji će mi doneti novine, dajte mi knjigu, možete daljinski mi dati upuniti. Poslije 5 dana su nestale iz sobe, sve tri. I nisu se javljene pozive. Šalim se, bile su dobre, negovale su me, ali ne volim ja da budem u kući u gipsu ni jedan dan, a kamoli dve nedelje. Idemo sad polako tamo da te vidimo u prirodnom ambijentu. Pa prirodni ambijent bi bio da sam na Jamajci, na plaži, sa pivom u ruci i sa dobrom muzikom. A ovo je ambijent sada koji je posle 28 godina postao moj ambijent. I ja posle 28 godina rada u sportskom novinarstvu i samo u sportskoj redakciji sam sada, doduše sportska je deo zabavnog programa i tako da nisam menjao suštinski mesto. I dalje sam u zabavnom programu i dalje se vodim u sportske redakcije. Ja se nadam da ću dalje komentarisati košarku, ali u međuvremenu prešao sam u višu fazu, sad sam u Šarenici. Kako navija Slobodan Šarenac? Pa ne navija nikako, navija tako što vi to čujete na ekranu kada radim utakmice Srbije. Ja sam davno prevazišao bolesti zvane navijenje za neke od naša dva najpopularnije kluba. I uvijek sam bio da sam drugačiji od ostalih po visini, pa onda po nekim shvatanjima, razmišljanjima, po nekim postupcima, ali Partizan i Zvezda, pošto ih dobro poznajem, nisu moja, ona pomenuta šolja čaja odavno. Srbija je jedino ono, i ako me neko ranije pitao iz one Jugoslavije kad smo se razilazili, ja sam teo da Srbija prva izađe, na primjer. Ne da nisam volao Jugu,
Nego jednostavno, ako već kreće to da se razvodimo svi među sobom, onda je najbolje da mi prvi izađemo, mislim da bi najmanje štete imali u bilo kom smislu, na to mislim. I drago mi je što je Srbija na kraju samostalna i što imamo dobar sport, i što imamo dobre sportiste, i što imamo uspeha, i što mnogima umemo da dospemo malo soli na ranu, ali navijam onako kao što me čujete. Umem ja i da psujem, umem ja da navijam za naše igrače kad ne radim utakmicu, ali ne radim na to na takav način jer jednostavno znam koliko su oni znoja prolili, koliko su se trudili da se nađu tu gde su i onda im s neke strane odajem poštovanje i ne želim prema njima da se odnosim kao prema nekome ko... Sad ukažem da on to ne zna, već jednostavno da tog momenta nije uradio dobro i da će raditi bolje. I bit će bolji. I navijam za Novaka Đokovića i dan danas, i kad je 12. i ako bude i 15. i koji god bude na listi, i kad bude prvi, naravno, onda svi navijaju za Novaka Đokovića. Međutim, ja za Noleta navijam, na primjer, i danas kad mu ne ide najbolje. Prisustvovao si brojnim slavljima, ali si prisustvovao i onom što publika inače ne vidi, nekim porazima. To je gore. Kako to izgleda? Uf, to izgleda gadno. To izgleda da tri dana posle toga ne možeš da spava. Posle one krađe sudijske na svetskom prvenstvu, na primjer 2010. godine u Turskoj, kad su nam ukrali finale s Amerikancima, kad su Turci oni dali neregularni koš, čovjek izašao iz terena, se vratio, dao koš, ja nisam mogao da spavam tri dana. Kasnije sam sa igračima pričao, oni nisu po 15-20 dana posle toga mogli doći sebi zbog te nepravde. Mi smo emotivci, neki drugi nisu, malo su onako proračunati i znaju što rade, tako da smo mi u tom momentu izgubili tu utakmicu, ja uvijek pričam mi, znaš, jer se osjećam na tim putovanjima i na tim prvenstvima kao deo tima, iako to nije dobro. Jer treba biti objektivan koliko god je to moguće. Ali tebe tako doživljava publika. Publika te doživljava zapravo kao pridruženog člana reprezentacije. A ja to ne volim kad mi kažu ti si 13. igrač. Ne bi voleo. I kao ja sam Amajlija. Nisam ja Amajlija. Da sam ja Amajlija, oni bi uvijek bili prvi na svemu. I bili bi prvaci basketa ulici i bili bi prvaci sveta i pobednici olimpijskih igara i sve. Da ja to mogu da je u moje moći. A u kakvim se odnosima sa kolegama sa prostora XU? Pa ima dobrih momaka na sve strane, imam kolege i u Sarajevu, i u Zagrebu, i u Sloveniji, u principu družimo se svi na tim takmičenjima, jednostavno sve što je prošlo stavili smo iza. Imam nekoliko omiljenih kolega, Tvrtko Puljić iz Hrvatske, jedan od mojih omiljenih kolega sa kojim uvek imam tako jedan specifičan odnos i uvek je tu šala i uvek je tu onako... Zezanje jedne druge ko šta uradi. Imam sreću da Srbija redovno dobija hrvatsku košarku, tako da sam ja taj koji je srećan u tim trenucima, ali uvijek im, na olimpijskim igrama u Riju sam njemu i njegovim kolegama rekao vi ćete dobiti Španiju, onda su oni rekli kao mi, kao dakle ti da ideja, rekao da, dobit ćete Španiju, vidjet ćete i mi ćemo se sresti u četvrtfinalu. Vi ćete biti ili prvi, a mi četvrti, i mi ćemo se sresti u četvrtfinalu, onda vama neće biti lako. I oni su rekli, odakle tebi ideja da ćemo mi biti u četvrtfinalu? Ja sam rekao, okej, dobit ćete vi Španiju. Dobili su Španiju rampom Šarića, čiji otac je Srbin. I ja sam naravno odmah pravio kod njih šalu na to da ih jedan Srbin dobio Španiju i vodi ih dalje. I sad nikako ne mogu da se postave brojevi da budu prvi ili četvrti. I oni meni, ti si već omanuo, ti ne znaš ništa. Ja kažem, samo vi polako, mi se srećemo u četvrtfinalu, vi prvi ili četvrti. Namesti se situacija da oni izgube od Nigerije, ti ne objašnjam sada, dobiju kasnije da im se rezultati poklope, da oni budu prvi, mi budemo četvrti. Izgubimo Francuske, idemo u četvrtfinalu. I oni svi srećni i radosni, kao napokon nam dolazi Srbija na crtu. Ja onako puštam da se vesele i samo dolazim i kažem, a što se veselite kad vi znate kako se završava utakmica? Nemoguće, nećemo, mora jednom da dobijemo ovo, ja kažem, može, ali to ostanemo za dalje. Tradicija je nešto što treba poštovati, a tradicija je da Srbija dobije Hrvatsku. I mi pre utakmice sviraju se himne, i sad oni stoje 3 metra ispod mene, ja sam u nekoj onoj novinarskoj komentatorskoj poziciji, i oni onako kao, kao počinje meč, stari, vidjet ćemo se, ja kažem, vidite ljudi, već smo na nivou na kom treba da budemo. Srbija će biti na postolju, a vi idete kući. I na kraju se završava tako da mi vodimo jedno vreme i jedva dobijamo tu utakmicu. Oni, Bog zna kako, čestitaju, a ja sad sve mi titra na usnama im kažem, pa ja sam vam lepo rekao da se džabe radujete što ste došli s nama da igrate, ali sam u prenosu rekao na kraju da je tradicija to što treba se poštuje i da Srbija pobeđuje Hrvatsku košarci. Ne treba tako odustajati od tradicije koja nam je tako dobra. Imam samo jedan amandman na ovaj deo razgovora. Nemoj ti meni, ja ću ti objašnjavati šta je bilo. U porodici Petrinek Aleksić se gleda svaka košarkaška utakmica i to u dresovima Srbije.
dama nam je prošla kroz kadar. Još jedna će na proći, tako je. Evo kamera i za vas, još jedan gospodin, svi, hvala. Ovo je znak da počinje šarenica. Da, a ti ja smo rekli, to jest ti si lepo rekla, kada pređeš 50 godine i uhvatiš onaj jedan dan, da si onda većinski vlasnik svog života. Imaš 50%+ akcija. Ti ćeš ovog avgusta postati većinski vlasnik svog života. Čestitam ti unapred. Šta će biti prva rečenica kojom ćeš početi šarenicu? Dobar dan ili dobro jutro svima, zavisi kako kome, dobrodošli u Šarenicu na Radio Televiziji Srbije. Hvala ti, bio si divna, tebe lice, nije čudo što te publika voli. 28 godina sam morao da radim u sportskoj redakciji da me ona pozvala u emisiju, ali kad sam počeo Šarenicu da radim, taj me je zvala.